Imam neke obaveze još. Jeste. Rekao da idem će biti. Ne bi će ni mogu da radim. Ja sam. Pa da. Imam Ajde, ajde, idemo, ajde, idemo, ajde, tovari! Ajde, Toti! Ajde, Toti, izbaci gol. Na topča, gledaj. Nema ništa. Pa, u tvoj ti gol, u tvoj ti! Jebem mi te usta. Oj, kompure ti je vas. Oni zemali mić. Oja, mi se mi kom! Reši ga, Tuško! Ova Mire! Bravo, ova Mirče Gulepi! Sam, sine. Evo ti ga Peđa, pa nastavi okolo. Ajde, pa oni skaču dvojicata! Ado. To je sad svaki put mora da ima neki kladioničarski sponzor, bro, ono, moca. Ide li drug midu? Ne, do drug. Uze 70. Uje, pa. Kako može da igra to drug? Ajde, pa. Ovo, Usenjak. Če je zapadio? Pa on gdje uzel bi još, prene bi uzel. Uzel još jednu.
tu stranu. Sad će falfa. Ajde, svaki. Ajde, oni ne su došli na igru balet, bre. Ja, sudija, posle će me teraš da te psujem. A snimaju... A snimaju na televizor. A sa faul? Nema? Nema. Ajde, ne pošao. Ajde, pa oni će ti sudi, bre! Ajde, sudija, ti hoćeš našta da duvaš. Probudite se, ej! Ma ne mogu to, ne mogu stojčki da gledam. Od tamo sve stojčki gleda sapa. Vita mi ograda, ne, tamo sedi neko, ja ne mogu se. Ne, ovdje, kao ono otma trači. Ti ga će šutirati. Lele, pa dađu cijen kod šau. Kako velija, da. Ovaj ne pa da gleda. To drvo je, možda projao njega. O, Peđa majstore, ono tvoje peki. Ja u pola deset. Ruka sudija! Ajde! U, dobro će to. Bravo! Bravo, momci, bravo, Kosta! Iži, mare! A nema nikde, niko jebi. U kovu! Dora, pomijete si ne. Opa! Hej! Peđa, stoj! Jej, ti možete! Ja sam metan! Desna, tamo gledaj! Simone! Simone! Peđa, osjeća!